Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Evo nas u garaži, došli malo da radimo, da se zezamo. Otkrili smo neku novu stvar na netu, a to je polimerizacija farova. Kao što vidite, ovdje imamo cabin, auto, polo. Koji je motor unutra? 1.2. 1.2 motor, nije ni bitno. Uglavnom, treba da mu zamenimo svilice i pošto vidite koliko su zamenjeni farovi, treba to malo da sredimo. I hteli smo prvo da podiramo farove, međutim, to je ono komplikacija, buraz 7, šmirgli vode i ostalo. I onda sam našao na netu polimerizaciju farova, neki, daj mi, opa, Craftek kit, sad će, Google ga nisam nija otvorio, sad ćemo to da otvorimo i da vidimo šta se tu zapravo nalazi. Zanemariti, inače, haos u garaži, pošto smo došli sinoć sa treninga, brate, iz Čačka i bilo je brutalno. Ne znam kako se ovo koristi, smo dobili neko uputstvo unutra i sad ćemo da saznamo i da naučimo zajedno kako se to radi. Znači, dobili smo 3 šmirgle. Znači ipak ima šmirglanja. Ima šmirglanja. Ali manje. Znači imamo najgrublju, pa malo mekšu i onda najmekšu. I ništa, idemo bukvalno jedno šmirglanje, popiramo vodom, pa drugo šmirglanje, popiramo vodom, pa treće šmirglanje. I onda na kraju se valjda ovo koristi. A to ćemo vremen kad budemo došli do toga. Ništa, aj kemo brate da skidemo ove farove, brate. Skidemo oba da skidemo samo jedan? Pa, mislim da bolje samo jedan. Tačnije, oba. Ako nije teško, ajde vidimo kako skida fara, brate. Ako nije teško, to je to buraz da vam skida kada fara, brate. Jo, ugrozi krpicu, jako evo ću tebi ovako, brate, da nosiš. Poznaj za Nemce, znaš kako se menje silica na polo 2015? Kaj, skida se fara, neče. Znači, ja to... Francus napravio lepo, skineš poklopac, znači, više ne, Nemce. Prskavamo prvo malo vode. Ujebote, čekaj. Prskavamo prvo malo vode i krećemo sa ovom najjačom šmirglom. To vodene šmirgle. Treba se izmacirati, brate, što je. Jebi ga, ovako mi malo sad. Samo ti ovdje radiš, brate. Znači, odradili smo prvi svoj sa 400, sad radimo sa 1000 arkom. Koliko sam shvatio, treba da se prska voda, ono, između konstantno, sve što vode neš mrgle, jebi ga. Ali treba valjda da bude sulfar kada se polimerizuje. Sada je fora, samo što ovdje, brate, možeš da priđeš ivicama i realno je manji proces. Polirao sam buraz farove, to je pakao buraz. A dobiješ isti rezultat? Pa dobiješ, da. I samo kao, mislim, ono, kad ispoliraš far, realno posle nekih 6 mjeseci, do godinu dana, požuti. Znaš, ono, pasti iz svega, a ovo bi kao trebalo drži od 3 do 5 godina. Sad zavisi da li ga ti imaš keramičku zaštitu posle ili ne, ali ako ga kao zaštitiš i keramički, i onda može traje ono kao 10 godina. Evo kjeba odradio posao, sad ću ja da ga prebrišem samo malo roze krpicom. Bato ja ovakvom krpom nisam svoj auto prebrisao u životu, ono. Tako. Zato ti izgleda na auto kako izgleda. Zato ovaj novi koji sad dolazi, inače. Koji? Neću da ti kažem, bato. Neću da ti kažem, čelavi. Neću ti kažem, čelavi. Volo. Ali je ozbiljna mašina, brate. Šta radiš s njim? Aj samo ću ovako reći. Znači, pogodite koji sam auto uzeo, ima sve 4 vuče, manualni je menjač, karavan, 2005. godište, benzinac, ima preko 300 konja. Ili Sportak? Sportak. Pa, a? Kako mi je Sportak? Pa ne znam. I Sportak ako je karavan je, bogati. Da, ali si rekao prema 300 konja sam teo to da ti pitam. Nije Spartak. Mislim, ono. Brate, ako neko ne pogledi, taj je dupio. Misliš? Druže, uđe na mobil ideja, kuse 4 vuče, 300 konja, 2005 karavan. Mislim da je to jedina problem. Pa nije, pa ima ih više, ima brate. Ima ih više. Ima crni, ima beli. Krenuo je tu da beli, vidiš kad se suši. Aha. Čekaj, treba sad da sačekam se osušim. Aha.
Stvarno? I onda će to belo da nestane za ovim. Dobro, a ova hemija kao... Hemuđom ovom. Ne, ne, sanje, samo se gusti sad far, vidiš da se baš krenuo da beli, sanje, s tim sad. Sad će ti izmatira. Cijela će ti izmatira zato što viš u sobu. Da, nice. A, vidiš ti foru što imaju braća, gle ovo. Imaš ovdje iglicu, pišite lepo ovdje na poklopcu, staviš ovako. Ba to, sad kad mi upadne ova folija unutra. Ajde, bušni prstićem, ajde, znam da želiš. A nije, a nije. Au, koja forica, brate. Čekaj, mora ovo lepo da se stisne. Nemoj samo cijel drugo. Brate, jednaž da nije probušila. Ej, jebi ga. Imamo makasi ovde. Pap. Pap. Ne. O! Ju, jebem ti! Koja se tončina, brate. Koja se to svrde, ću probaš? Neka, to ti je privrkao pre teretane. Da te digne. Ja da, inače, ovo je turska proizvodnja. I ono, fazon... Da, imaju ono i kineski, imaju i nemački, imaju i turski i ovo je kao neka srednja cena, brate. Ono, turski te sam uzao jer za nemačke nema se love, za kineske nećemo da damo love. Da, koliko je? A Turci su naša braća. Koliko je? E, čekaj, moram provjeriti, pošto ja, brate, svoje financije ne vodim to nikako, buraz. Ja vidim, poručim, ako odbije kartica, odbila je, brate, ako prođe, prošlo je. Čekaj, istorija plaćanja. I gde si to uzao, na kom si sajtu to uzao? Brate, ostavit ću na... Gledajte, našao sam tipa na kupujem, prodajem i na Instagramu mi je zapravo izašlo. I našao sam ih na kupujem, prodajem, brate, i to je to. Ništa, ostavit ćemo vam screenshotove ovde toga. Da, 4700, brate, da, jeste. To dobro, nije neka cena, brate, da uradiš oba fara, realno. Brate, pa vidi, ti poliranje, ja mislim, jednog fara ne može, ono, naplatit će ti 50 eura, brate. Pa da, a ovo, brate, dođeš jedan dan u garažu, ovo, ono... Brate, pritom, čekaj. 4700, ali možda uradiš, brate, 4 puta. Znači, 4 polimerizacije. Znači, uzme vaš četvorica, istali se... Po soma kinti. Po soma kinti, GG, brate. Sad kad smo završili šmirglanje, prskamo alkoholom, čisto da ono... Sve prljavštine, ono... počistimo i trebalo bi brže da se osuši. E, a umeđu vremenu, ćemo da sipamo ovu tekućinu. To je stečnost, trebalo bi kao prst ili dva, ovako ili ovako, da sipamo unutra za jedan far, tako? Voda. Ok, da već se malo ovo ugrelo, nažalost. Dosta. Tako. Life hack, ako vas se sporo suši, krijte duvati. Duni, duni, vetre, najjače što znaš. E da, nemojte da radite na vetru, zato što valjda nosi paru. To sam isto čuo, kao nosi paru, ono je najbolje znači, u garaži i da bude svetlo, da bi ono lepo video gde si šta uradio. Kažu da ne bi trebalo dva puta da prelaziš, znači Isus stvar, tako da ćemo ići polako. Kad krenemo i idemo od ozdo na gore. Naravno, pošto ne samo da prelazimo dva puta isto, od ozdo na gore i par ide na gore i to je to. Evo, ugrelo se, stavili smo rukavice ove, znači ne smemo ni slučajno dva puta da idemo jedno preko drugog i sad krećemo lagano. Sa donje strane. Viš ti kako to zapravo veliku, brate, površinu prelazi. Da, da, i brate, fora što treba valjda da se ide oko levo-desno, da bi ga lepo... I idemo dozdo zbog pare, zbog isparenja da para ide na gore. Da, trebalo bi da se mučka ovako unutra. Kao sve vreme kao da se, da to cirkuliš. Pa da. Kao valjda tako onda bolje sparao. Jebote kako dobro izgleda. Uzao, koliko se brzo ovo radi. Uf, imamo neku flekicu, izgleda da ga nismo dobro sušili ovde. Ti bra, koliko dobro izgleda. Da, jebeš mu malo. Te bra. Da, ali to sad da se ove plekice ti si sušao dobro. Da. Ne skida se. Hoćeš opet preći, da to ne sme se prema. Ne, a? Da. Jebi ga. Dobro, prvi put radimo, brate, bože moj. Imamo i drugi far. Uf, što si pa za oči, brate, ovo.
Znači, ljudi, molim vas, pazite oči i disanje oko ovoga. Nije toliko strašno. Ovo je baš zajebano, da, što ovdje nam se vidite. Što imaš sušilo. Znači, lijepo sušite far. Čak ćemo mi da uzmemo fan za drugi fan, far i da lijepo. Prebrišemo ga krpom, brate, baš dobro i... Da, da. Ali svako, buraz, gledaj kako izgleda. I mnogo je kako je satisfying, brate, ovo raditi, ono. To je to. Aha. Buraz, kao ono, evo se isključilo struje. Ja znam šta je trebalo, buraz. Možda odmah dva fara da ošmirgamo sve. Da odmah dok to ide. Da odmah dok ovaj, da odmah krenemo i drugi da radimo. Ne veze, ajde znamo za sad za drugi, za sljedeći put. Buraz, a pogledaj ti kako izgleda far. Znači, gledaj ovo. Osjećamo ga sad da se osuši par minuta. Vidi ovo, buraz. Znači, ajde, znači mimo ovih grešaka samo što smo napravili, far izgleda stvarno kao novo. Znači, ja bukvalno nisam vidio ni jedno, brate, poliranje fara da ovako dobro ispadne. I ovako brzo. Stvarno smo ga brzo odradili za 10 minuta. Bukvalno, ni toliko, bre. Dobro, možda je trebalo sačekao još malo se osuši, pa bi trajalo duže. Pa što ali... kako će ispadne kad se osuši skroz. Da, pošto ima kao tačkice, ali mislim kao da je to do fara, brate. Ne tako što mislim na ovo. To da, ali više ove sitne tačkice. Ovo, na to je do fara dok udara. Ovo ili ovo. Da. Ovo je baš. A možda kad se to osuši, brate, da pređemo tu samo još jednom da ga pecnemo. Probaćemo. Mislim da ovo sad tako bolje nego kako bilo, nego ne znam taj polimer kako reaguje. Na još jednu polimerizaciju. Ne, sad recimo ne znam kako je sad recimo pošao preko polimer. Naravno. Šta ti matiraš to, šta ti matiraš, da matiraš polimer ili matiraš... Razumeš, vidjet ćemo nekako. Da, dobro, to ćemo da vidimo sad, da. Znači ništa. Poslijemo ovaj da se osuši još malo i onda idemo, sa, i onda idemo na drugi sada, da odmah krenćemo sad. Znači opet, tri šmirgle, 400 pa 1000 pa 1000 i po. Vodom peremo, na kraju alkohol dobro da se osuši, sad ćemo da spremimo i fen koji imamo, evo ovdje. I fen, sad ćemo da osušimo far baš dobro i onda idemo znači, sa polimerizacijom drugog fara. Tebra koji gas, pa majke mi puzati sve spremi. Sad je bažno jaja. Pa, sad je sve nje do jaja i vrate, baš izgleda. Bro, ono far, majke mi puzati. Jeste, jeste, baš je brutalno. To. Vidi ovo. Buraz, profi. Šta smo samo zaključili? Da mora da se šmirgla. Mora da se šmirgla lepo. I evo, ipak. Ovdje smo malo slabije ošmirglali. Ovaj... Slika kebo. Ko da sam upecao ribu. Znaš ono kao bi... Somčina, vate. Ima 500 grama. Nema, buraz, profi je priča, po meni je lakše od poliranja. Evo, 100 puta lakše. Znaš koliko sam puta pokušao da poliram farove, nemoj te objasniti. Pritom, ti, brate, kad poliraš farove, prvo što možeš da oštetiš far. Realno, sa šmirganjem. Oštetiš tako, buraz, ovo nemaš ništa oštetiš. Ovo sad uzmemo opet, prešmirgamo ovaj deo i, brate, ono, još mnogo ispolirizujemo. Tako da, bolje god se suši. Dobro. Ostaviš ga, brate, da znači samo ga prišmirglaš tri puta, sa tri šmirgle, mora lepo da se išmirgla, znači svuda bude jednako, to samo vratite pažnju. I gledaj, farbura stvarno izgleda kao ono, ova fizička oštećenja jebi ga, to nije do polimerizacije, već je to do samog stakla što je tako izlupano. Ali sve ostalo, kurde, stvarno izgleda far, brate, kao nov, znači bez prnje. Tako da po meni, bukvalno, kraj priče, nema dalje. Gas. Da vraćamo, brate, menjamo sjelicu. Jel si rekao leva? Brate, znaš što sam skontao? Da. Polimerizacija. Na. Dok je far na autu bila lagana, brate. Znači, baš bi bilo lagano da se ovdje ušmirgla, samo se zaštiti trakom u razivica, ušmirglaš i nema onog sunđerom, brate, ide ideš ovo ono. Već samo, brate, pređeš sa ovim, bukvalno ne moraš skidaš far uopšte, brate. Da, totalno laga priča.
Tako da, za kućnu upotrebu i za ovo sve, brate, ali što najgore, ja bih ovo koristio i ono, kao profesionalac, borez. A Boga mogu sad u servisu da uzem i kao da naplaćujem, brate, rad. Legit, samo kao polimerizacija fara. Samo da baš dobro što igraš. Da. 45 minuta je skroz realno, će lagano da sedneš, da ga šmiruješ, da uradiš. Vidi, ako žuriš, realno možda stigneš on za pola čuke da ga uradiš. Ali nema potrebe za žurbu kad radiš ovakve stvari, jer ono šmirgo kad radiš osjetljivo, po faru, to je to, brate. Ali auto, treba drugi auto, majke mi. Jeste, kem. Dobro, duga. To, migavac levi, desni, ruka. Bravo. Bomba. Bravo, mali. Ljudi, znači svaka preporuka, poručite Polimer Kit, po meni ovo, vrhunska priča, mnogo bolje od poliranja farova. Vi se lajkujte, šerujte i pretplatite na ovaj kanal. Mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao!